flautu? Nastavnik flaute osnovne muzičke škole Vladimir Đorđević. Jelena, dobar dan. Dobrodošli. Hvala. Gde vam je flauta? Pa, flauta čeka priliku za sviranje. Svakako. Vi radite non stop. Kada su u pitanju ovakve umetnosti, mora da se vežba i disciplina je itekako na nivou. Apsolutno, to je svakodnevni rad, tako. Nema pauze za nas, nema. Pauze. Ono što ćemo sada vidjeti kroz pokrivalice i video snimke jesu vaši đaci. Mnogo nagrada u poslednje vreme. Kako ne, pa mi svake godine, naša muzička škola Vladimir Đorđević osvaja veliki broj nagrada. To su nagrade na republičkim takmičenjima. Prošle godine smo osvojili 15 prvih nagrada i imali smo laureate iz solo pevanja. A takođe i Republički festival muzičkih škola, gde su škole nastupaju grupno, i tu smo osvojili visoku prvu nagradu prošle godine, što je opština Zvezdara prepoznala i nagradila sve đake koji su osvojili nagrade i one druge nagrade, njih je bilo 7 i 4 treće, kao i pedagoge koji su upravo stvarno... Upravo sam to htela da vas pitam, nisu samo nagrađena deca, već i nastavnici, profesori svi koji profesori, rade. Svi profesori, tako je, mi stvarno su zaslužili svi, to je zahteva jako puno truda i rada. Tako vas i motivišu i inspirišu, je li tako? Apsolutno, da. E, ono što je lepo jeste da imate specifičnu scenu kada je vaša osnovna muzička škola u pitanju. Tako je. Jedinstvenu, da kažemo. Pa tako je, bar jedinstvena je, bar što se tiče opštine Zvezdara, jer mi smo jedina koncertna sala na opštini Zvezdara i naravno otvoreni smo za sve, za svu publiku, naravno iz Beograda i šire. I što se tiče baš te sale, imamo projekat koji se zove Ponedeljkom u Đorđeviću i to isto u saradnji sa opštinom Zvezdara sprovodimo, oni nama pomažu i što se tiče promocije i tako, tako da i koncerti su besplatni i stvarno se trudimo da podignemo nivo da kažem kulturna dešavanja, da doprinesemo tome na opštini Zvezdara. Edukacija kada je u pitanju kvalitetna muzika. Tako je. Samo Ponedeljkom u Đorđeviću. To je, da kažemo, neki mali koncertić, je? Pa, ne bi tako rekla, ne. To je koncert. Nastupaju eminentni umetnici, stvarno, da, iz cele Srbije, baš se trudimo. Inače, taj serijal postoji jako dugo i prvi koncert uopšte je održala naša čuvena umetnica Olivera Đurđević, a naša škola je napravila u njoj čast takmičenje kamerne muzike Olivera Đurđević i takmičenje flautista Miodraga Zanjac, koji se održavaju u drugoj polovini marta ove godine, isto u našoj sali, naravno, da. Ja se izvinjavam. Šalu na stranu. Koliko ima odseka u osnovnoj muzičkoj školi? Pa i mi imamo odseke, ono, standardno klavir, gudački odsek, duvački odsek je veoma aktivan, solo pevanje, gitara, tako da i imamo izdvojeno odeljenje u Mirjevu, radimo na tome i da se dalje širimo, jer stvarno opština je stvarno jako velika i već zahteva to širenje, tako da se nadamo da će biti. Divno, hvala vam veliko i želimo vam srećan rad i što više nagrada.